Narode, srećna vam nova godina, želim vam sve najbolje. Hvala vam što ste došli 1. januara. Budite moji gosti, jelo, piće, stvari, Jelena, ja smo pozvali novinara, da ne rade malo i oni da odmaraju. Eto, malo smo umorni, ali opet odradit ćemo večeras onako kako samo to mi znamo, sinoć u Budvi i večeras u Beogradu. Jelena, napravo ljubila u ponoć, morate. Nisam nikog poljubila u ponoć. Šta ste to mislili? Kako ide Stojina pesma, to sam već rekla sinoć, nisam mogla sjetiti početka strofe ove Stojine pesme, to sam ubacila na, u repertoar. Bilo je super, poželjela sam publici, bilo je jako puno ljudi u Budvi sinoć i poželjela sam im da ono, sve po redu, ali nikog nisam poljubila. Nisam ni imala nepretrnu želju da se ljubim, pošto sam bila sva znojela, zatikana i u punom ovaj, radnom pulsu. Kako je bilo stanje kod kuće? Ja sam bukvalno pre par sati stigla u kući i zatekla sam haos u kući, pošto je moja porodica pravila žurku u kući sa sve životinjama, mačkama, kučićima, decom i mužem, tako da je zatekla sam haos, ali to ću od sutra da... Jelena, da li planiraš da napraviš pauzu od nastupa? Pauzu od nastupa? Ne, tek sam počela. Ja sam posle 11 godina izdala dva albuma i mislim da meni pakleni tempo tek sledi. I to želim stvarno, to mi je želja da u ovoj godini, evo već je došla, što bi rekla, kako je rekla Vesna Zmijanac, kad pre 1924. godine, da imamo tu turneju i koncerte i ja za to živim. Rekla sam da sam ja istinski srećna i stvarno ona prava ja kada sam na sceni. To u stvari najbolje znam da radim i to radim ceo život od 16. godine i ja ništa drugo i ne znam da radim. Možda zamisliš da nisi u Beogradu za novu godinu da je repriza? Ne, pa reprize, beogradske reprize su nama najjače. Ovo je prvi put da se radi hotelska repriza, to se inače ne dešava, jer ljudi neće da plate za reprizu dosta, ali evo, napravili smo taj presedan večeras. Ali inače, klubske reprize u Beogradu, ja mislim da mi, Jelena, držimo najveće rekorde posete u Beogradu ikada. Samo neki drugi. Jelena, jesu možda čas ti ne nikad s toga? Jes? Da. Ne znam da li ste ih prepoznali, pošto su više od mene. To su neke dve devojke koje su ovako, evo, izgledaju kao ona i paklava devojka. Te su visine. Što ste rekla prvo kad se videla i čula sa njima posle nastupa? Verujem da ste prvo sa njima čula? Pa prvo kad sam se išla sa Bine, uzela sam telefon i već su mi čestitala u poruci novu godinu, a kada sam došla, donela sam poklone i otvarali smo poklone i mama je pokušala jedno sat vremena da spava, ali nije bilo moguće, pošto su se one spremale za mamin nastup i ulazile su, sve im je trebalo, od šminke do čarapa, tako da, pošto su moje visine i težine... Znači ulaze u garderobe? Ne da ulaze u garderobe, nego koriste sve moje, tako da... Jelena, još jedno pitanje. Moram da te pitam kako komentarišiš izbor gostiju na Tragu Republike, to jest na ispod gradske službe. Izbor izvođača, Brestica, Sandra Afrika i tako dalje. Zorane, daj neki dimni signali, znakovi očima. Šta smo rekli, u novi godini sve najdivnije. Pa ja smatram da izvođači poput Sandra Afrike zaslužuju da osete čar jedne takve Bine i Trga, zašto da ne, pretpostavljam da se potrudila maksimalno, tako, ne znam, nisam videla, isto tako i mladi izvođači poput Brespice, smatram da to što se desila u mom smislu nepravda, da do 156. godine nigde me nisu zvali, pogotovo ne na Trg, to ne znači da ne treba mladi izvođači da nastupaju na Trgovima, zašto bi samo dinosaurusi nastupali generalno? Hvala! Što? Ovo je bio znak da prestanem, da. Čekaj, vidi. Kad čujete ovo hvala, to znači da je odgovor krenuo u pogrešnom pravcu, da. Šta ste želeo u 2024. posle eto dva albuma uspešna, toliko koncerata, prethodne godine baš bila uspešna? Pa ne, regionalne koncerte. To nikad na pravi način nisam imala... baš onako, kao što pravim u Beogradu, da to isto uradim i u Zagrebu, i u Sarajevu, Tuzli, Skoplju, Sofiji, uskoro idemo i u Sofiju i tamo ćemo pokušati. Hvala.
šta mi sve banke ne dižu kredit kod njih, da tu regionalno, to ne bi pošto se rekao da... Mislim da mi banke neće dati kredit, znači da nemam čega da vratim. Eventualno hipoteka na kuću. Kako su ove grozne teme? Ako smo krenuli sa hipotekom 1. januara, do kraja ove godine mislim da smo u žestokom problemu. Ali što mislite? Ja moram. I to je bio isto znak da ne...